Poslednjih nekoliko godina sve je više dece poznatih holivudskih zvezda koje se izjašnjavaju kao nebinarni pol. Ćerke Breda Pita, Anđeline Jolie, sa 11 godina, 2017. želela da postane dečak. Tako se ponašala, oblačila, a majka je rekla da će da podrži odluku promene pola, a onda se pre dve godine predomislila. Danas se 15-godišnje ćerke Bena Afflecka i Jennifer Lopez izjašnjavaju kao binarne osobe. To znači ni muško, ni žensko. I šta to znači? Koliko deca u tim godinama mogu da budu sigurna u sobstveni rodni identitet i u izbor? I šta je trend, a šta je genetski poremećaj? I kako roditelji prema tome da se odnose? To su pitanja za profesora dr. Aleksandra Miloševića, urologa. Dobar dan, dobro mi došli. Pridružit će nam se ovde i Željko Mašović, psiholog, tokom ovog razgovora. Ali ono što me interesuje, profesore, poslednjih nekoliko godina izgleda da je postalo, sad mi vi recite, je li to trend, je li to postalo popularno izjašnjavati se kao ono ili kao nebinarni pol, ili je, ali s druge strane, vrlo postalo i nepopularno da se komentariše o tome. Pa u mnogim zemljama je taj binarni sistem udruživanja, znači muško i žensko, dva broja. Međutim, danas slobodama, uvođenje sloboda se otkrivaju u nekim zemljama, u Indiji recimo i tako dalje, postoje te nebinarne takozvane osobe koje se ne uklapaju, znači, u taj neki heteroseksualni način življenja koji je najčešći, i to se danas smatra slobodnim odlukom, i na kraju to je duševni neki, to je osjećaj duha, znači mozak ipak iznad tela. Znači, opet čovek, transrodni čovek, treba se opredeliti prema njegovoj duši, a ne prema njegovom telu. Znači, pol je... A čekajte, ako sam vas dobro razumeo, ne uklapa se u taj heteroseksualni. To ne znači ni automatski da se uklapate u homoseksualni. Ne znači automatski, imate tu aseksualne, biseksualne, razne, panseksualne, znači razne... Šta je panseksualan? Pa može da erotski da ga privlače sve. Praktično sve ženke. Aha, dobro. Znači na sve biseksualne, znači jednostavno ravnopravno odnosi. Znači različiti su ljudi i tu postoje razne nijanse. Postoji ljudi koji su biološki, genetski, maltene, opredeljeni duševno već od treće godine života za pol. Iako je telo žensko, recimo, oni su opredeljeni duhom za muško. I onda doživljavaju svoje telo kao jednostavno teškoću svoju, koja se pogotovo iskazuje u pubertetu kad počinje da se pojavljaju sekundarne osobine jednog pola, i to i mnogi dožive to traumatizovano, pogotovo neprihvaćeni od roditelja. Tako da ta tradicionalna vaspitanja naša takve osobe bukvalno teško podnose, i znači nebinarne osobe, i često se ne uklapaju, padaju u depresije, pa dođu i do samoubistva. Sad ćemo da pričamo o tome, stigao nam je i gospodin Mašović. Uđite slobodno, gospodine Mašoviću. Sad ćemo da vidimo i sa tog psihološkog aspekta kako tu stoje stvari. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Hvala. Čuli ste o čemu pričamo. Pa da. I kako sada stojimo sa psihološke strane po ovom pitanju? Ako neko se ne uklapa u taj, jeli, prototip heteroseksualnog ponašanja, automatski ne znači ni da vas privlači homoseksualno ponašanje, šta se onda tu dešava? Pa, dešava se zapravo ova kriza identiteta koja je i normalna u tom nekom uzrastu, i onda samo se dodatno pojačava time što se nude opcije. I vi sad nemate više, kako bih rekao, seksualne poremećaje, nego imate seksualne divergencije, to će znati profesor, i onda je to ono verovatno najveći problem. A mislim, još već, mislim, kako bih rekao, još veći problem je što kad stavite magarca između dva plasta sena, onda on ostane gladan i crkne. Tako da to je negde priča i ovde. Znači, od tih silnih ponuda mi imamo, mislim, ja to evo već ne znam koji put ponavljam, sve više adolescenata, znači, koji su aseksualni. Nije više to ni biseksualni, ni transseksualni, ni ovakav, ni onaj, nikakav. To znači šta? To znači ništa. Nemate seksualnu želju ni prema kome, ni prema kome. Da, to je neko povlačenje, znači, u čemu je problem. Znači, i nekako se putuje između toga i toga da se bude bilo šta, da li fetišista, da li bilo šta, a da se ne bude, eto, kao, ajde da kažemo, ono što je nekad bilo normalna seksualnost, sad ne smijem ni da kažem normalna, nije politički korektno, znači sve je kao normalno, pa to je to. Mislim, ne znam, mi smo sad nešto dolazili, pa nisam čuo da li je pomenuto, ali pretpostavljam da jeste. Između 5 i 10% ljudi prirodno
kako bi rekao, od kad je sveta i veka postoje koji su, znači, homoseksualni ili biseksualni. Znači, prosto priroda im je takva i ta. Da li će da se ostvari ili neće, to je bilo pitanje u nekom ranijem vremenu. Sad je poenta to da prosečno, znači, u svetu je oko 30-35%, znači, ljudi koji se izjašnjavaju biseksualno ili, znači, homoseksualno. Sad već imamo i ovo transgender i držnedaj. Znači, prosto nešto se tu desilo. E sad, šta se desilo? Da li od silnog tog pumpanja, ne znam, kako bi rekao, od novina pa nadalje, znači, sva ta seksualnost otvorena, ne znam, sve je to kao na izvolite, a u stvari valjda to čini da se ljudi zaplaše, eto to. Aha, pa šta nam se... Naše erotsko raspoloženje ili privlačnost zavisi od mnogih faktora, znači, biologija, genetika, to je prevashodno, ali zavisi od socijalnih faktora, od vaspitanja, od okruženja, od toga da li je država konzervativna kada je to u pitanju ili je slobodna, kao što su mnoge sad evropske države, pa i Amerika. I to se nameće celom svetu. Tako da CETA buja sad proizvodnja lutaka i svih onih seksualnih pomagala, jer postoje ljudi, promenila se etiologija bolesti, znači da to može da utiče i vaspitanje. Vi se sećate Marilyn Monroe kad je bila, sve su žene lideri, znači koje vode, sve su žene bile plave, kad je kod nas ceca bila, sve su žene bile crne. Znači utiče na naše ponašanje, pogotovo na erotsko ponašanje, ti prikazivanje na porno filmova. Sad nije mi baš najjasnije to poistovećivanje. Jedno je da li ćete se ofarbati ko Merlin ili ko ceca, a druga stvar je kada se nešto iznutra tera. Znači, ja kažem da naša biologija je sigurno najvažnija tu. Za one čiste homoseksualce, čiste biseksualce, ali redko su ljudi čisti potpuno. Da su to i to. Sad ste vi rekli, zato postoje mnoge prelazne faze. Znači, vi, mozak sazreva ceo život. On se, identitet njegov polni, jasno, se određuje već u 3. do 5. godine života. Ali on u pubertetu doživlja one traume svoje, počinje da se iskazuju ti seksualni delovi tela, tako da tu se traume najveće psihičke zove. Ali na to utiče sve ono oko nas. Ako smo mi slobodna žena, zemlja koja je sad moderna stvar, biti slobodan, je tako? Dobro. Onda, a nije zabranjeno ništa, postoje, pošto mi imamo takvu tradicionalnu crtu, postoje te otprilike borba nekih ljudi protiv te vrste, mislim, tih ljudi, pa je onda to kao konzervativno malo, ali sloboda je ono što se nameće civilizaciji sada, upravo to da izjašnjavanje može da bude i pod uticajem ta biologija, ljudska predispozicija, može da bude i da podlegne dejstvu okruženja, ponašanja, filmova, pornofilmova. Znači, ako dete od 7 godina, 5 godina ima pristupačne pornofilmove, pa naravno da će njegov mozak da se drugačije razvija nego kad to vidi čovek od 60, 50, 40 ili punoletan čovek. Drugačije se ponavlja to. A dobro, a može li jedan tinejdžer u čijem telu divljaju hormoni, pogotovo danas, u glavi mu je haos od informacija, može li on da zna šta je? Šta ga seksualno privlači? Teško. Mislim, teško, ali upravo zbog tog što je teško, a bilo je i nama, te svakome, mislim, kako bih rekao, taj uzrast je teško kad ti sebe prosto upoznaješ, istražuješ i na taj način, ali ovo što je sad veći problem, to je taj pritisak, znači haotičnost informacija, dostupnost informacija, ovo što je profesor rekao, znači pornografija, kako bih rekao, pornografija u naše vreme je značila da treba da izmoliš tamo nekog u videoklubu da ti da kasetu koja je ono zauzeta već od 15 ljudi ono na čekanju. A kako bi rekao sad, klinac ukuca i doviđenja, to je to. E sad, šta je problem? Problem je što u tome je već ubačeno to što kažem, taj kao, ajde kažemo, seksualne divergencije. Znači, vi više nemate, manje više nemate pornografski film gde nema divergencija, gde nema bar malo BDSM, odnosno ovo sadomazo, ili bar malo da ima homoseksualnost, ili bar malo ovoga, bar malo onoga. To prosto pre nije bilo, to su bili tematski ti filmovi, znači ko hoće to, on uzima to, ko hoće ovo, uzima ovo. Koga šta privlači, to i gleda, jel? Jeste, nego mislim da je ovo... Ali vidite, sad ste rekli, koga šta privlači, to i gleda. Dakle, mi ovde pričamo o osobama koje ne znaju šta ih privlači. Upravo to. Još uvek su, nisu otkrili šta ih... Pa dobro, zato ih ne treba pumpati da se odlučuju. Pa ja sam rekao da se identitet i afinitet seksualni već 3. godine formira. Do 5. godine. Kao što se organi
u organogeneziji, u toku našeg boravka u fetusu, kao fetus, se to trećeg meseca formiraju, a mozak se tek 7. i 8. meseca otprilike formira pod uticajem, a sve to vreme primaju hormone. Znači, mozak je nešto drugo od tela. Znači, telo možda ide u jednom pravcu pola, a mozak može ide sasvim u drugom pravcu, pod uticajem hormona. Dobro, ali znači, ako sam vas sad razumeo, kad dođemo u pubertet, vi znate šta vas privlači. Pa ne znate, vi od treće godine znate, a u pubertetu se počinju da vide organi koji nisu u vašoj duši i onda počinje da smeta, da deluje to totalno, to je jedan... Ne, onda nisam lepo formulisao pitanje. Dakle, jasno mi je šta ste sad rekli. Telo je jedno, duša drugo. Kod ovih krajnjih, znači, drugačijih identiteta. Ali vi kad dođete u pubertet, vi vidite, taj vam je raskorak još veći, je li tako? Da. E, ali... I tu su... Ako jeste, ali ako ste vi kao muško, a u glavi ste, u duši ste više žensko, onda vam je jasno, znači jasno je šta ste. Ima, koji su čisti, njima je potpuno jasno. Ima prelaznih formi gde nije skroz jasno i tu, ako se ne pronađu uz pomoć psihologa, psihijatara, oni žive često nesrećno i onda ne ostanu između polova zaglavljeni i budu tako. Ili eksperimenti, kako bih rekao, to je ono što kao kaže, na koleđu sam eksperimentisao, to imate u gomili filmova američkih, ali to je otprilike... A dobra, a šta je tu nelogično? Šta je tu, ako već neko ne zna šta je, evo ja vas sad pitam laički, pa nije li onda u redu da proba da vidi ako ga privlači jedno i drugo ili ako ga ne privlači ni jedno ni drugo, zar ne treba probati da vidite šta će malo više. Naravno, ti koji ne mogu, ne odlučuju ni probaju, pa se nađu onda u tome. Sigurno da i eksperiment može da vam da neki zaključak. Ili se traumatizuju, ja se izvinjam, ili se traumatizuju u jednoj, u drugoj, u trećoj priči. Ovo što profesor govori, to je otprilike kao, ajde da kažemo, ta neka glavna major teorija, znači, o toj seksualnosti dece, ono, nisam baš nešto, kako bih rekao, preterano sklon da prihvatim baš sve od toga, zato što tu ima malo, kako bih rekao, to je ovaj Alfred Casey, tako neka priča, mislim, malo je to pipav teren za priču, ali ono što je činjenica, to je da vi sad imate ovu igricu, baš neki dan sam pričao s jednim prijateljem, igrica Sims, koja je bila ono kao pravim porodica, kao živi, drž, ne daj ovo, ono, sad u toj igrici Sims vi imate da odaberete partnera, ne znam, i da odete sa njim, da imate kao polni odnos i vamo tamo, i to birate kako će onda izgleda, koliki će polni organ da ima, kakav će, da li će da ima oba polna organa. To je sve igrica. Igrica Sims, verovali ili ne, i kako bih rekao, nju slabo igraju deca, uglavnom igraju, ajde kažemo, neki od 20 i nešto do 30 i nešto godina, eto, to je. Dobro, ajde da kažemo da su se oni već formirali. Da, pa dobro, čovjek se ceo život formira, mozak sazreva ceo život. Tako da i seksualno se menja, erotska privlačnost, to je različito, to je afinitet, znači erotski, znači transseksualac, transrodna osoba može da ima homoseksualni afinitet ili, je li tako, ili biseksualni, isto kao i heteroseksualna osoba. To mi je jasno, ali evo, rekao sam od Brad Pitta i Anđeline ćerka, ona je 2017. se osjećala kao dečak i htjela je da promeni pol, Anđelina je kao majka rekla da će to da podrži, ali onda posle 2 godine se predomisla i opet nije. E, tu je sad, to je dobro pitanje, tu je sad, pošto imam iskustvo o tome, najveći problem je promašena dijagnoza. Kad psiholog, psihijatar koji vodi, to dete ne pro... Zato se nekad to radi, tu se malo svet... opustio. Vrlo lako se daju dozvole za promjenu pola. Jer pacijent prvo treba da dođe kod psihologa, psihijatra, terapeuta za te stvari specijalizovanog, da on pronađe kako i šta je, koji je pol, koji je on stvarno, da ga oceni gde je mesto, da li treba da se uđe u intervenciju hirušku. Ako vi uđete u intervenciju kod pogrešnog procene, pa vi ste napravili problem veliki, jer to treba da znaju svaki transrodna osoba. Da ako uđe u proces transseksualizma, znači uđe u postupak, on kad uradi promjenu pola, konverzija da se vrati nazad je jako teška. I nikad uspešna praktično. Tako da to nema, to je definitivno. E, zato ja se ne slažem sa mnogim psiholozima koji su od 2 godine koliko je trajala priprema, skratili to na pod pritiskom pacijenata najčešće, koji su uvežbani, sve odgovore daju onako kako treba da bi dobili te, znači treba ga posmatrati. Sad su skratili na 3 meseca u svetu. Znači vi vrlo olako dajete to, a to je veliki problem. Zato mi nemamo toliko mnogo konverzija ovdje kod nas, zato što tim iskusan dugo radi, ovo je već 5. generacija doktora koji se bave time. To je sve počelo 60. godina. Znači, u vreme seksualne revolucije se priznalo da to mora hirurški da se
telo prilagodi mozgu, a 80. godine smo mi počeli, znači imamo iskustva dosta u tome, sa Savom Perovićem, Rakićem i tim društvom, to je iskusna ekipa i u to vreme 2 godine je trebalo praćenje. Pacijent pritiska hirurgije. On najviše voli hirurgije, to će da reši svoj problem. Misli da će tako rešiti, ali ako pogreši, i zato je psihijatar pratio, primio ih u bolnicu, pričao mi je to pre neki dan, primio ih u bolnicu, posmatrao ih u bolnici, kaže, muškarac uzme ujutru i štrika, pa ima te ženske manire, pa sve to zajedno, i posle dužeg posmatranja on zaključuje, drugo, nema pritisak roditelja. To treba isključiti, jer roditeljima, naravno, da većini roditelja u našoj zemlji je teško da to prihvati. Prihvati, jasno. E, dobro, ali sad kad to pričamo, i mnogo se svega toga promenilo u poslednjih 15-20 godina. Koliko je ovde u ovoj priči umešano to da budete drugačiji, da budete autentični, da primećeni, a znamo da je njima u tim godinama i to jako važno? Pa ima toga svakako. Mislim, ne da ima, nego to je. A koliki je procenat toga? Pa, verovatno. Znači šta, nije se šaliti da odete pod nož, da menjate nešto kako ste rođeni, samo zbog toga što želite? Dobro je pitanje. Taman je toliki procenat koliko je razlika između ovih što su stvarno, stvarno, i ovih što su možda bi ja, pa sad da vidim šta bi bio. To ste lepo rekli, 10% i 35%. I 35%, nije mala razlika. Eto, nek bude toliko, pa je sasvim dovoljno. A što se tiče posebnosti, suština priče je da vam je ukinuta manje više posebnost u drugim nekim stvarima. Manje više slušaju svi jednu istu muziku, odnosno slušaju svu muziku, gledaju manje više iste filmove, odnosno uglavnom ne gledaju filmove, nego binđuju serije. Kad binđuju, gledaju manje više iste serije. Prosto svi sadržaji koji su im ponuđeni gledaju iste youtubere, influencere, ovo. Znači, oblače se manje više isto, znači i tako dalje. Retke su te grupe koje mogu da stisnu petlju, da se malo odvoje od te cele priče. I kad su grupe, onda su manje, i onda, pošto se traži prihvaćenost u većoj grupi, onda se gleda da se priđe nekoj, ajde kažemo, većoj grupi. Onda je ovo jedna od tih priča. E, dobro, ali ajde sad ono što nam je i bio povod za priču. Ćerke Ben Afflecka i Jennifer Lopez, one, Serafina Affleck i Emma Lopez, roditelji podržavaju njihove rodne izbore. I sad, je li u tom slučaju bolje ili gore, ili ovo što ste vi malo pre rekli, roditelji ne prihvataju da dete menja pol? Bolje je da roditelji konsultuju psihologa, psihijatra i da se ponašaju, a to znači da podržavaju. Jer to je kod pravih, bioloških, transrodnih osoba, je nemoguće zaustaviti taj proces. Samo stvarate depresiju, ubacujete, znači, neprihvaćen roditelja, to je najgora stvar. On može da bude od svoje okoline, od drugih ljudi i neprihvaćen, ali kod roditelja neprihvaćen, to su onda šanse za velike traume psihičke. Ali je veliki problem, ja se izvinjam, veliki problem je što, na primjer, u Americi je spuštena granica na 13 godina. I imate čoveka, mislim, ja pokušam sad da vrtim u mozgu, ali mi je stao mozak, ali naći će ljudi lako. Znači, on je bivša mornarička foka, znači čovek, ono, bio NFL, drži neda i svašta nešto, znači muško-muško. U jednom trenutku je odlučio, kao, ha, možda ja baš i nisam muško, to je bilo posle nekih ratnih trauma i tako dalje, pošto je on išao po raznim ratištima. I ok, prođe on tu celu proceduru i vamo tamo, međutim, sad je on glavni, kako bi rekao, podstrekač ili čovjek koji se zalaže za ukidanje prava da se pre 18. godine uopšte išta petlja. Naročito zato što je on već imao dovoljno godina kad je to odlučio, sad bi da se vrati, sad što kaže profesor, vrlo teško može da se vrati. Odnosno može da se vrati eventualno, kako bi rekao, pojavno, a funkcionalno teško, i to je zapravo sad njegov problem. Sad on upada u te klinike, mislim, pravi ozbiljne probleme tamo, zato što, kako bi rekao, na to ima pravo, ali upravo zbog te greške, zato što mu je dozvoljeno, znači njegova procedura je trajala, odmah krenula hormonska terapija i ovo, ono, on je za 6 meseci manje više otišao pod nož i to je to. E, dobro, ali sad nameće mi se i da vas pitan, kad sve ovo tako sagledamo, ko je biološki, ko u jednom trenutku ne zna šta je i traži se. Među poznatim osobama imate Miley Cyrus, ona nije ni klinka, dakle zrela je. Ona razmišlja o sebi kao fluidnoj osobi. A dobro, je li to, meni ništa nije jasno. Pa gledajte, mi smo najstariju osobu koju smo, tu opet govorim, postoje nijanse i razlike. Znači, ovo su laki slučajevi koji su biološki jasni.
znači nasledno faktor je, mislim, imali smo dve sestre, dve brat i sestra, od dve rođene sestre. Jedna je rodila muško, jedna žensko. Dobro. Taj muškarac je promenio polu žensko, a to ćerka od druge sestre je promenila muško. Aha. Znači, to pokazuje genetiku, da ima veze to. Imali smo čoveka koji je sa 60 godina promenio pol. Sa 60, tek kad mu je umrla majka. On je po takvim, znači, socijalnim uticajem svoje majke bio da nije smeo da promeni pol, kad je napunio 60. A to imate iz ovo Kardashian, je li otac u kojoj godini bio čuveni sportista, ili se on operisao, pa je postao žensko? Pa jeste, mislim, ali neki psihijatri podržavaju da se to uradi još pre puberteta, promjena pola, kod jasnih slučajeva. Znači, da izbjegne taj period najtraumatičniji, to je pubertet. Ali ovo su možda i nejasni, i druga stvar, upravo ste naveli dva primjera koji su možda zanimljivi, zašto Miley Cyrus, ona, kako bi rekao, mora svaki dan da izmisli nešto zbog čega bi se pričalo, to je jedna stvar, a druga stvar, otac familije Kardashian, pored onoliko žena koje su kao napravile neku priču, on je isto hteo da napravi priču i on je sad jedan od glavnih, ajde kažemo, nekih zastupnika. Pa jeste, da, ali mnogo, on je kao jedan od glavnih zastupnika transgender osoba i on ide, on ima udruženje, on svašta nešto radi, tako da mislim... Ali moramo da privodimo kraju. I sad mene interesuje, ako je sve tako kako vi kažete, šta onda u školi da se radi i kako u školi da se ponašaju prema deci, šta deca u školi trebaju da uče? Najbolje što manje trauma, znači ta deca su normalni ljudi. Znači, zato i kažemo drugačiji, ne kažemo ono, početku, ranije se to nije drugačiji, nego pogrešan. Pa a šta je trauma? Trauma je ako imate dečaka, devojčicu od 10 godina, a osjeća se drugačije. Lepotica, bilo je muško, ona je kroz školu prošla, kroz sve moguće, i silovanje muška, ona je promenila pol u prelepu ženu sa 18-19 godina, ali kako nije trauma kad je doživljava sve najgore od muškaraca, na ekskurzijama, na ovde, onde, i ona ne može ni dan dana da se stabilizuje, dolazi stalno kod našeg psihologa, psihijatra, da se stabilizuje u komunikaciji, u odnosu s muškarcima. Ona se boji muškaraca, a žensko je. A voli, erotski poriv je za muškarca. Za muškarca, ali ima i strah. A ima strah, da prevaziđe taj strah. Dobro, ali ovo sam vas pitao, znate da se polemisalo mnogo oko udžbenika za biologiju u osnovnoj školi. To je suština. Da, šta tu sad da se radi? Kako tu, ako smo identifikovali da ovde postoji ovako i ovako, šta u školi da se radi? E, pa upravo treba izbjegavati, znači upravo to u školi, zato što dovoljno su u haosu, kako bih rekao, na tom uzrastu klinci, ako znam, taj udžbenik je sedmi razred biologije, čini mi se. Sedmi ili osmi, tako je. Mislim da je sedmi, ali dobro, jednako i da je osmi, isto jednak problem. Poenta je u tome što, kao što je profesor rekao, znači, naša duša i naše telo nekako sazrevaju svojim putem. Dovoljno je pritisaka sa svih strana da ne treba taj pritisak da bude u udžbeniku biologije gde ti kažu da ti imaš pravo da budeš šta hoćeš. Ako ja imam pravo da budem šta hoću, bojim se, evo, malo pre smo nešto pričali pre dolaska u studio, bojim se da ćemo da uvedemo ono zombi gender uskoro, pošto će sve više klinaca da nam bude zombi. Bio je nedavno čovek iz Amerike i u školi njegove ćerke dve devojčice se osjećaju kao mačke. I one idu, mjauču, njima su napravili i ve toalete gde donose pesak i one kada jeli je vrše nuždu, one vrše u tom pesku i... Pa vi imate sad ove, kako bi rekao, opet kažem, te neke seksualne divergencije gde se ljudi oblače kao plišane igračke pa se jedino tako vole. Imate sve i svašta, ali kažem, to je zato što kad vam ponude 500 vrsta kafe, onda vi teško da možete se odlučiti za jednu. Eto, to je otprilike to. Mislim, kažem, samo pipav je teren, vrlo je pipav teren, znači ne treba dodatno praviti haos u glavama dece, znači koje imaju haos i ovako i onako. Druga stvar, porodica kao porodica, ako vi sad kažete, na primjer, profesor sasvim jasno i nedvosmisleno govori, porodica treba da te podrži. Šta to onda znači? Ako se smanji procedura na 6 meseci, ja kao porodica treba te podržim, onda ćeš posle i mene da pljuješ zbog toga što sam te podržao u nečemu gde si pogrešio, možda. Dobro, jesu Nemci pogrešili što su uveli treći pol? Pa, praktično nisu, jer to postoji u dušama. Ali samo, kažem, greška može samo kod psihologa, terapeuta, za te stvari da se desi ako promaši dijagnozu.
I onda kad dođe do hirurgije, onda sve su ovo neke stvari koje su relativno bezbolne, ovo oblačenje i tako dalje. To može sutra i da se promeni kad mozak dođe u drugu fazu. Jednostavno, seksualnost sazreva kao što škola ide osnovna. Zna se kakva je seksualnost, kakva je u gimnaziji, kakva je na fakultetu, a kakvi su postdiplomci. Kad dođemo u te godine, 70. 80. onda seksualnost ne zahteva penetraciju, recimo. Seksualnost je sasvim drugačija u razgovoru. Lovac koji je opsednuti lovac, on će doživjeti orgazam pri ispaljivanju metka na svoj plen. Znači, zadovoljstvo jedno je, seksualnost nam je najveća energija. Pogledajte, Tesla, ono što se priča, je svoju seksualnost prebacio na nauku. Koliko se priča da nije seksualno aktivan nešto bio, ali on svu tu energiju ogromnu koju nama je potpuno preusmerio. To je seksualnost, je nešto što čovek koji je samo opsednu seksualnost, on neće ništa uraditi što se tiče nauke, znanja i tako dalje. Trošit će vreme samo na to. Imate Stevena Hawkinga na Epsteinovom ranču i na ostrvu, tako da diskutabilno. To je jako diskutabilno. Ovo je dobro. Pa sve je diskutabilno. Nadam se da je mnogo, da je barem nešto jasnije posle ovog razgovora. Pa dobro, ali zamislite da smo svi isti. I to je dobro. Bilo bi monotono. Ovako sve čuje se. Ne, potpuno je u redu, nego samo da se pomogne na pravi način u trenutku dok se... Pa prvo bi pomogao, ja bi savjetovao, što kaže savjet, ne mogu ja tu ništa da uradim, ali mobilni telefoni da se zabrane do nekog uzrasta. Hvala na to. Oni jesu dobri za ljude, zrele ljude, ali... Pa i zreli ljudi se navuku kao zmajevi. Pa ste, sad se promenila erotska patologija. Kod mene dolaze više mladi muškarci sa brzom ejakulacijom, jer je erotika njihova telo žensko. Nego dolaze ljudi koji se napunaju lekovima, imaju erekciju, ali ne mogu da žive, da tarda. To je spora ejakulacija, ne mogu da postignu bez masturbacije. Potpuno se patologija izmenila zadnjih 30 godina. Uzdržat ću se da dam bilo kakav zaključak. Hvala vam.